Šta mislite koliko ja imam godina? Onako kad te vidim, sine, da ti kažem ne. Neću se uvrediti slovo. Ne, pa taman posla. Pa možda negde 26-7. 26, 7. Okej, blizu. Koliko imate godina? Da vidim. 28. 28 blizu. Hvala vam, baš blizu. Za 2000 dinara, da pogodiš koliko imam godina. Te bra, ne znam koliko ja znam koliko imaš godina. Pa probaj da pogodiš. Čekaj, moram da idem. ideš. Imaš 30. Za malo. Blizu, svaka čast za pokušaj. 29. Neću, hvala, može. Ono, dupliraj i daj nekom drugom. Okej. Znaš koliko ja imam godina? Jer neki na internetu pišu 40 i to. Pa šta si, 96, to nemam pojma. Ne znam, reci ti me. Ne znam, pa ajde da kažem. To je koliko? A ne, 28. 28 blizu, 29. Hvala ti za malo. To bi bilo to za ovaj video, čuli ste, obvezno lajkujte ovaj video i zapratite profil Balkan Bet.